Uz nas se vrelina lakše podnosi. Okreni 99,9 City Radio. A ja taman mislila, pošto neću da razgovaram sa svojim profesorom, pa mogu da radim šta god hoću, prva rečenica koju mi je profesor Feti Dautović rekao je: pazi šta radiš. E sada, ponavlja mi se neko, imam neki deja vu, pošto stoji Milan Todorović pored i sluša svaku našu reč, stoji moja koleginica Ljubica pored i sluša svaku našu reč, baš moram da pazim šta pričam. Naravno da moraš. Da. Dobro večer, profesore. Dobro večer. Konačno neko ko će moći da mi da neko stručno mišljenje. Ja kao nešto glumce pitam za stručno mišljenje, glumce koji nisu igrali u filmu o kome pričamo, pa oni kažu: pa nisam ja baš nešto stručan. Ali profesor jeste. Profesore, ovo jesu glumački susreti, ali kakvi su bili filmovi? Kakvi su? Bili filmovi. Filmovi su sve bolje, dobro, izvoli onako. Zato što... Samo ne vodi mi pretiš prstom to... Evo, ruki iza leđa. Zato što sam se jako iznervirala pre neki dan čitajući na forumu Krstarice o niškim filmskim susretima i komentarišu ljudi iz Srbije kako: šta vaši susreti, kao to filmovi sve staro, to sve nešto od pre 2-3 godine, vi nemate nove filmove, možda 1-2. E, to hoću zato hoću to da čujem. Dobro, znači ovako, ako pratiš to što oni pričaju, ja predlažem sledeće, da svaki grad u ovoj našoj Srbiji koji ima ideju o tome da se bori za film uradi to što je uradio Niš. Znači, ja se sada ne osjećam kao taj gost Niša koji je negde, evo, već drugu godinu potpuno fasciniran vašim gostoprimstvom, ali ne opet to zato što je to red da se kaže, nego što ste vi stvarno toliko slatki ljudi i toliko se borite za ono nešto što je ovde kod nas možda izgubljena bitka, a to je to za tu našu budućnost filma, da ja ne znam šta da kažem. Znači, kogod ima osjećaj da može nešto da uradi više od Niša za film, nek pokuša. I ovo neka shvate kao izazov, slobodno. Tako je, nek jednostavno naprave svoje festivale, kao u Omoljici, kao, ne znam, u Vrnjačkoj Banji i tako dalje, i nek se bave filmom. A film je u Srbiji sve interesantniji. Konačno su prestale one ratne tematike koje su bile prisutne ovde dugo, dugo. Pa imamo, eto, neke crno-bele artističke filmove. Imamo neke filmove koji, ono, širom sveta bruje glasine, lale, grozanje. I onda svi trču u bioskop da vide šta je to toliko grozno. I onda, naravno, neki od mojih omiljenih, ne kažem to zbog Milana, koji je i dalje prisutan, ali horor film u Srbiji. Nešto što sam ja dugo, dugo čekala. Gledala one neke stare kada sam bila mala, ali imali budućnosti. Imali budućnost u horror filmovima. Da. Ova Srbija. Da. Pa to je pitanje koje je potpuno nekako emotivno. Milan Todorović je moj student i jedna od mojih vitezova. Film o kome pričamo je film koji je jako volim zbog njega, naravno, i pošto i ja nisam u životu gledao puno zombi filmova, dok on nije rekao da hoće da snimi taj film. Ali vidite, taj film je za sada ono verovatno najprodavaniji srpski film, ili prodat u nekih 8 svetskih regiona i gleda se po tim, naravno, bioskopima koji prikazuje taj žanr. On je u časopisima koje se bave tom tematikom i tako dalje. Ja mislim da je Toki kao moj student za sada najdalje otišao i proslavio, recimo, svoju neku klasu i tu svoju generaciju producenata. Koliko ste ponosni na njega, priznajte? Ma, ne mogu da vam objasnim, ono kao... Kaže, Nešto si zacrveneo? Da li zbog reflektora ili zbog priče? Ne znam šta je, ali kako da vam kažem, svaki učitelj negde želi da ima tog nekog svog naslednika, nekog ko će da tu njegovu ljubav i posvećenost filmu umeti dalje da prenese. A Toki je jedan od tih ljudi. Izabrao je žanr koji ja lično ne volim mnogo, horor i zombi film. Ali ja sam čak i na to pristao, pa vidjet ćemo sad dalje šta će biti. Bitno je da se uvode neke nove tendencije u srpski film. Tako je. Postavili ste mi pitanje, mislim da je srpski film sve bolji. Da je negde to što je bila ratna tematika, to je bio deo nekog kolektivnog razmišljanja o tome što se dešavalo. I da to sada polako počinje da menja mesto sa nekim drugim temama. Vidite koje su teme bile ovde
za sada. Ali se pojavljuju i neki potpuno neočekivani filmovi koji možemo da kažemo nisu aktualni, ono kao ovaj, nego imaju neku svoju univerzalnu vrednost. Ovaj. Jedan od najboljih filmova koji sam ja ovde gledao, to je svakako film ovaj Flashback, ovaj, reče profesor i domahnu Dušanu Premoviću, dobitniku, da, producentske nagrade i glumačke nagrade. Meni je bilo žao što tada u bioskopu to je bilo nekih ono stotinak ljudi koji su došli da pogledaju tu projekciju, ali ja pretpostavljam koliko sam ja čuo da eventualno taj film, već ljudi koji su se ozbiljno bave filmom, razmišljaju da ga stave u nominaciju za srpskog Oscara, pa vidjet ćemo sad šta je dalje. I mi smo se složili, Vladica i ja i Dušan i ja, da treba dati sve da taj film zaživi, kao i ovi ostali filmovi koji izlaze iz tih nekih okvira. A opet, naravno, ponavljam se previše ovih 6 dana, ali pitanje koje se jednostavno nameće je koprodukcija. 2 mala tržišta ovde na Balkanu koje su se tu u poslednje vreme, koje se trude da se spoje u jedno. E pa vidite, ja o tome razmišljam ovako, ja mom Tokiju, ovaj, Milanu Todoroviću koji je radio Zonu mrtvih, sam govorio da uvijek zamišljam koreanski bioskop, ne bioskop u Leskovcu, u Paraćinu, u Pančevu i tako dalje, nego bioskop u Koreji, u Seulu, u nekom selu u Indiji i tako dalje. Znači, ako sam pokušao da mu prenesem to nešto što trebalo bude ono kao usmerenje, ono putokaz ka nečemu, onda je to bio svetski film. Znači, film koji će razumjeti apsolutno svaki gledalac koji voli, film koji plati kartu da uđe u bioskop da ga pogleda. I Toki je negdje napravio univerzalni film, ono, opet pričam o tom Tokiju, ovaj, ali verovatno zato što sedi ovdje za stolom i smeška se, ovaj, ali on je napravio film koji jednostavno ti ljudi koji vole tu vrstu filmu, shvataju tu metaforu, oni su prihvatili taj film i oni ga u svetu vole, ono. I kako da kažem, ja se osjećam, mada sam mu rekao još na drugoj godini da očekujem od cele klase mojih producenata, neko od njih izađe jednog trenutka u Kodak teatru i da kaže Oscara posvećujem svom profesoru, ovaj, ja mislim da Toki najbliže tome, ali kad bude ovaj krenuo da radi neke ozbiljnije filmove, a možda i sa hororom, vidjet ću. Ja se slažem apsolutno i jedva čekam taj trenutak i ja kao patološki optimista uopšte ne sumnjam da će taj trenutak doći. Ljudi moraju da veruju, da, tako je. Mi smo verovali u srpski film i drago mi je što ste potvrdili to u što smo mi ovde verovali. U koji srpski film ovaj? Ne srpski film, srpski film, nego... Jer vidite vi kako si spretno izabran naslov. Boga mi jeste. Kad god se kaže srpski film, svi će misliti na film o ovaj... Kako zove Toki reditelj? Spasojević. I ja mu čestitam ovoga puta. Ja vam čestitam što ste profesor ovakvom jednom mladom gospodinu u koga uložemo nade što se filma u Srbiji tiče, ne srpskog filma. I jako mi drago što ste nam objasnili ovde neke stvari. Sada sve već bolje razumemo. Ako jesam, hvala i vama, prijatno. Jeste li spremni za let na 99,9 City?